Poštovani gledalci 025 Info televizije, srdačan pozdrav, dobro veče iz hale osnovne škole Žarko Zrenjanin. Pozdrav sa posljednjeg meča današnjeg dana turnira u malom fudbalu, a sastaju se ekipe Žarko Zrenjanin i, moram priznati, nama omiljena ekipa Aluplast, jer u toj ekipi igra nekoliko naših dobrih drugara i prijatelja. Evo, mi kao sportski komentatori ne bismo smeli da budemo pristrasni, ali u ovom meču to je prosto nemoguće. Naš kolega Zoran nastupa za ekipu u tamnim dresovima, tako da ćemo se Čedo, ja, a boga mi i Srđan svim silama truditi i navijati da naš Zoki pobedi na današnjem susretu. Kao što sam već rekao, momci iz ekipe Aluplasta u tamnim, a Žarko Zrenjanin u belim majicama. Gledao sam i jedne i druge i moram da kažem da su bolji utisak na mene ostavili igrači iz ekipe Žarko Zrenjanin. Oni su u prvom meču na turniru poraženi od ekipe Trik rezultatom 5-2, iako su na polovremenu vodili 2-1. Očigledno da je presudio ipak na kraju kvalitet ekipe Trik, ali moram da kažem da su ovi mladi momci zaista sjajno nosili. Primili su možda dva, što se kaže, glupa gola i ipak je to veće iskustvo presudilo na tom meču. A momci u crnim majicama su u prvom meču pobedili sa 5-4. Boškoviću, kolega moj predobri, prezime je Vrančić, na asistenciju Danića Uralog Puturoša. Videli smo malo pre igrao njegov stari brat Stefan. Hvala, Čedo, nismo se sporazumeli, samo sam prezime tražio jer zaista nisam poznao ovog momka. Evo već šanse za 2-0, to je auto gol ili će biti pripisan Solaću. Ipak Pejo Solać 2-0. Počeo sam priču da su momci u crnim majicama pobedili u jednoj zaista zanimljivoj utakmici u prvom kolu 5-4. Vodili su 5-2, onda umalo od gotovog veresija, ali eto, bodovi su najbitniji i zabeležena je ta prva pobjeda. Dok sam sve to pričao, postigli su na ovom susretu i prvi, potom i drugi pogodak uz Čedinu pomoć. Saznao sam ko je strelac prvog gola. Nedugo zatim, možda nekih 20 sekundi posle toga, i 2-0. Dakle, dva brza gola i to je u ovakvim susretima zaista vrlo bitno da se dobro otvori meč. Rekao bih možda ekipe ujednačenog kvaliteta, iako sam sa Čedom u razgovoru pred ovaj meč nekako prognozirao da su beli u prednosti, da imaju više, pa tako kažem, i talenta i fudbalskog znanja i mladosti, ali eto, za sada 2-0 za ekipu Aluplasta. Moram da kažem, malo iznenađenje, a nama je svakako drago što je takav rezultat. Evo još jedne prilike, onaj igrač koji je postigao prvi pogodak u još jednoj dobroj šansi, ali od svega toga samo korner. Dobro izveden korner, povratna lopta za Kneževića koji je šutirao unutrašnjim delom stopala. Malo je lopta dobila felša, što se kaže, rotacije i bežala nekako od gola. Pogodio je Knežević stativu. U nastavku akcije da vidimo šta je presudio Čortan. Slobodan udarac, prekršaj za ekipu Aluplasta. Vidjet ćemo ko će to izvesti. Pored lopte su Vučković i Knežević. Ipak Nikola Knežević je izvestio ovaj prekid, dvojica igrača u živom zidu. Sada vidimo Kneževića, šut, nekoga je lopta zakačila u zidu
Ipak lopta u naručju golmana ekipe Žarko Zrenjanin, a ovi momci su već u kontri. Šansa, Radaković je pokušao ka Lukiću, ali nije uspeo. A onda lopta nije dugo bila ni u posedu fudbalera Aluplasta. Čedo, početak onakav kakav smo možda i priželjkivali. Evo samo da ispratimo ovaj napad. A, šteta, sada mala neozbiljnost Vučkovića i Danića. I jeste. Ipak nije, htio sam da kažem jeste, kaznili su to fudbaleri u belim majicama, ali ipak nisu, ne bi se smjele dešavati ovakve greške. Zaista jedna, da kažemo, velika glupost ovih momaka. Ono što odlikuje ekipu Aluplasta je svakako, kao to je, Rajko, kao da je skup, recimo, igrača tipa Mario Balotelija. Znači, svi mogu nekim lucidnim potezom da odluče utakmicu, ali su toliko nedisciplinovani, ne vraćaju se nazad, ne vole da trče, ponekad i dribling previše. Ali evo za sada 2-0 i pored ove katastrofalne greške, evo sada lep pas prema Kneževiću, no, mislim da je ovo Čonić na golu. Ekipa Žarko Zrenjanin odlično intervenisao. Vidimo i Ajduka ponovo na terenu. Ajduk, šut, opet brani Čonić. Biće to aut. 7 minuta igre za nama. 2-0 vode momci u tamnoj opremi, ekipa Aluplasta. Rajko na naše veliko zadovoljstvo svakako. Mora Štetić da doda loptu, ima onih 4 sekunde. Ali ne žure, ne strljaju sada igrači Aluplasta, mada iskreno povukli su se baš, ali odličan dupli pas. Evo sada da vidimo šut i ništa. Bio je to Vučković, evo sada opet Danić i go 3-0. Evo, rekao, o tom sam pričao, iz te njihove nediscipline ostanu napred. Jedan igrač otme loptu, zahvaljujući dobroj odbrani i talentu, i onda gurnu tu kontru, da kažemo, iz jedne greške drugom potaruje i onda postignu go. Ja moram da kažem da me baš zanima šta bi bilo da je obrnuta formacija, da igraju Danić i Vučković nazad, a Knežević i Ajduk napred. Sigurno da ova dvojica momaka, naših drugara koji su ovde u zadnjoj liniji, sigurno ulivaju tu neku sigurnost, naravno i golman Štetić takođe. Sada jedan komičan potez, pitaćemo Nikolu posle ovog susreta da li ga je zaista protivnički golman zakačio i da li je bilo potrebno pokušati da se iznudi prekršaj. Sve to izgledalo pomalo komično, a u kakav sada lucidan potez jednog od najiskusnijih igrača u ekipi Aluplasta, to je Danko Ajduk sa svojih 26 godina. Čovjek je najiskusniji u ovoj ekipi i sigurno da će predstavljati veliku pretnju momcima u belim majicama na ovom susretu. Sada se vidjelo da je, boga mi, dobrih 30 cm ušao u teren ovaj momak koji je trebao da izvede aut i sudija Čortan apsolutno dobro i korektno presudio u ovoj situaciji. Naravno, jedno izvinjenje, zaboravio sam da kažem i arbitre, malo prepomenuti Čortan, a sa druge strane je Đuro Dubajić. Da, vidimo sada, čini mi se timeout sa klupe. Nastavlja se susret, dakle 3-0 za ekipu Aluplast, pardon. Ekipa Žarko Zrenjanin je zatražila timeout, vidjet ćemo da li će igrati bolje posle ovog predaha u kontri, odnosno u polu kontri Vučkovića, ali spetljao se nije očigledno znao do posljednjeg trenutka hoće li uposliti nekog od svojih saigrača ili će šutirati. Ni jedno ni drugo, otišla je lopta u gol out i pretnje već na drugoj strani, ako se može nazvati pretnjom. Dosta je to bilo traljavo. Kakva greška sada golmana Štetića, ali kakvu priliku propuštaju momci u belim majicama. Evo sada još jedna šansa, šut, ponovo brani Štetić i dalje opasno. Prilika sada za
Dobar napad na drugoj strani, ali Vučković je zaustavljen. Vučković izvodi aut, pa Danko Ajduk pokušava opet ka Vučkoviću koji je bio u fazi napada, međutim nije uspeo. Sada prosto fudbaleri u tamnim majicama mogu da, što se kaže, čekaju svoje protivnike tu na polovini. Evo sada dobrog napada, Knežević šutira, ali pored gola. Prešao mu je lopta, što se kaže, preko noge i završila u gol autu. Moraju sada da jure rezultat igrači u belim majicama. Igrači ekipe Žarko Zrenjanin, to će sigurno otvoriti dosta prostora igračima Aluplasta da lakše dođu do protivničkog gola. Dobra finta i bespotreban faul. Reklo bi se najproblematičnijeg igrača u ekipi Aluplasta, to je Danić. Jeste da je postigao pogodak, ali sigurno da može sigurno puno korisniji da bude. Evo sada je ovde zaboravio svog igrača. Šutirao je, čini mi se da je to Radaković, i samo korner Štetić je dobro intervenisao. Zaista ima par igrača koji su se izdvojili na ovom turniru sa svojim fudbalskim umećima i partijama koji su pružali, ali moram da pohvalim sve golmane, uglavnom su dobri, dosta im koristi ovaj mali go i ova fantastična uklizavanja. Trebalo bi ili povećati go ili ukinuti golmanu da smije da se kreće po golu. Da brani nogama samo, recimo. Da, samo nogama, recimo. A ono da bude jenac kad udari ruke. No, ništa izgleda od toga, pošto se mi slabo šta pitamo za uvođenje novih pravila. 7 minuta je do kraja prvog poluvremena. Kombinuju sada Ajduk i Knežević ovde u pozadini. Nisu suviše agresivni igrači Žarko Zrenjanin, tako da im neće lako lopta doći u noge. Sada Radaković. Odličan Ajduk još jednom. Sada idemo u kontra. Šut. Možda i faul, ali da vidimo šta je sudija pokazao. Mislim da je samo korner od svega ovoga. Tako je sudija Dubajić. Sudija Dubajić kaže da je ovo samo korner. Čeka se neko, nema nikoga. Ovo je bilo opasno driblati ovde, ali ispravio je svoju grešku Vučković. Odlično, još jednom posljednje Knežević i evo sada prilike, lopta iza leđa, ali dobro, ostali su sa podjednakim brojem igrača. Rekao ovog igrača jedino ne znam u ekipi Aluplasta, ali je prilično agresivan. Čini mi se da je to Bjelić, ako se ne varam. Dosta sada igrača tamo na desnoj strani, gotovo svi. Sada su malo raširili. Ne kreću se baš najbolje momci u belim majicama, tako da teško je bilo šta učiniti i na neki način ugroziti gol protivnika. Evo sada šanse, sada se otvorila dobra prilika, dobra pozicija za igrače ekipe Žarko Zrenjanin, međutim ništa od svega toga. Ostaje dakle 3:0, 5 minuta 40 sekundi do kraja prvog poluvremena. Knežević ponovo pored lopte iznudio je aut. Ne žuri se svakako igračima
Aluplasta, Ajduk, sada svi fudbaleri na polovini ekipe Žarko Zrenjanin, Vučković pa ponovo Ajduk. Bjelić fauliran, oštar sada start. Odmah su to izveli momci iz ekipe Aluplast. Vučković i dalje opasnost. Knežević ovde prolazi, Bjelić dodao mu loptu Knežević i šteta. Nije bila baš najbolja realizacija, a evo i našeg dragog kolege, brata, prijatelja Zorana Rakića, Čedo, druga naravno, evo i kuma, da. Da li si, što bi rekli naši zapadni susjedi, zamijetio u kakvom šorcu nastupa večeras Zoran Rakić? Zoran Rakić ko iz Burde. Mislim da je ono na desnoj butini našeg Zorana Rakića grb Bajerna iz Minhena. Sada odlično oteta lopta, ali malo su se zadribali. Zoran je već su bio u kontri, čim je ušao, odmah jedna dobra defanzivna reakcija. Ali da vidimo kako će se naći sada Zoran, evo ga, odlično zamišljeno, ali nije dovoljno dobro zahvatio loptu. Nije stigla do Eduka, novi napad za Žarko Zrenjanin, 4 minute je do kraja prvog poluvremena, odličan Zoki još jednom. Možda i faulirano, evo uradio je Jan Klizeć i za malo dotkine nogu protivniku, ali ništa od toga. Još jednom lopta za Štetića. Ajduk, još uvijek drži Ajduk loptu. Rakić čeka Zoki nekoga, sada malo u nezgodnu situaciju stavio Zoki Danka, ali našao se Ajduk, izbio tu loptu. Daleko stoje igrači Aluplasta od svojih protivnika, što im daje ovu priliku, ali evo sada odličan Knežević, šut i jao, nema sreće već drugi put, Nikola pogleda stativu, odlično je gađao, Čonića nije bilo tu ni blizu, ali nažalost još jednom stativa se isprečila između mreže i ove lopte koje je uputio Nikola Knežević na go. Sada Štetić zagradio loptu, čeka je tamo Ajduk, no ipak ide lopta do Kneževića, evo Rakića ide po strani. Još jedan aut, troše iskusno vreme igrači Aluplasta. Više vreme nego iskusno, ali dobro. Kako je to iskusno vreme? Evo ovdje nam se jedan stručni konsultant ubacuje u komentare. Dečko moj, staćeš ti na go pa ćeš igrati. Rakić, jedan lažnjak, drugi lažnjak, nije prošao, šut izblokiran, sada brzo treba da se vrati nazad, on je to i uradio. Možda i najdisciplinovaniji igrač u redovima ekipa Aluplasta. Kakav utisak za sada osim na tebe, Zoran? Pa vidim, čim je nastupio u ovom nemačkom šorcu, znate kakva je to disciplina. Zoran je na najbolji mogući način to demonstrirao u malopređašnjem napadu. Biće sada korner za igrače ekipe Žarko Zrenjanin, a pogledaj Zoranov stav, molim te, kako vreba i čeka svoga igrača, to je čini mi se Lukić. Knežević sada bez faula, nema potrebe ovdje da se pravi faul. Ovo je gol out, ne, lopta još nije izašla, sada gol out. Ne, ipak je Čortan presudio da je to korner. Da vidimo, još minut i 10 sekundi. Sjajna intervencija Zorana Rakića u ovom trenutku kontra. Međutim, nonšalantno Knežević i ovog puta je fauliran. Četvrti prekršaj sada su napravili. Ne, ovo ipak nije faul, ovo nije faul, ovo je bila opasna igra, Čeda, ako se ne varam. Dakle, četvrti prekršaj, a sada fauli na drugoj strani.
Peti prekršaj. Će li biti vremena da se načini još koji? Žuti karton za Marka Radakovića. Rakić pokušaje da se uposli Danko Ajduk, ali nije uspeo. Još nekoliko sekundi, ovo će sigurno biti konačan rezultat prvog dela, dakle kraj je prvih 20 minuta. Ekipa Aluplasta, što bi se reklo, na brzinu, pa možda čak i rešila pitanje pobednika. Vidjet ćemo, dugo je još tih 20 minuta. Ali jedna zaista lepa prednost Zaliha za drugo poluvreme. Ubedljiva prednost, za sada sigurna igra i vidjet ćemo šta će nam doneti drugi deo susreta. Pravu stvar je rekao golman Štetić pred početak ovog drugog dela. Izgovorio je nema opuštanja, ajmo igra, i zaista to bi trebalo da bude u glavama igrača Aluplasta. Dakle, nema opuštanja ako imaju 3-0 i ako imaju dobru, lepu prednost iz prvog dela. Morat će maksimalno ozbiljno i u nastavku susreta. Evo sada prilike da se rezultat povisi na 4-0 i sjajan potez, moram da kažem, Danića u ovoj situaciji. Nekako ovaj šut, što se kaže špicem, najviše pali u ovakvim situacijama i kroz uši golmana ekipe Žarko Zrenjanin, što bi se reklo žargonski, i 4-0. Evo, jedan golman nam se ovde malo buni zbog ovakve konstatacije, ali zaista lep potez Danića i čini mi se njegov drugi pogodak, ako se ne varam, postigao je gol za 3-0, evo sada i ovaj za 4-0. Iako smo ga mnogo, što se kaže, kudili zbog njegove, ajde da to nazovemo, nedisciplinom. Dakle, zbog tih nekih bubica, eto, ipak postigao je čovjek 2 gola i za sada možda i igrač utakmice, ali još je zaista preuranjeno govoriti o tome. Napad ekipe Žarko Zrenjanin. Dobra intervencija Štetića, zaista odličan. Lepo je pratio napad ekipe u belim majicama, dakle sjajna reakcija i ostaje 4-0. Lopta sada u posjedu igrača Aluplasta. Nekako su dosta srećno, ali i spretno izneli ovu loptu. Pejo Solać jedan lažnjak, pa drugi, ide sam do kraja i sada je napravio košarkaškim rečnikom faul u napadu. I dalje lopta za ekipu Žarko Zrenjanin. Mehmedi traži ovde loptu na desnoj strani i dobija je. Sada vidimo hoće li Kajs ovo rešiti 1-1, ipak neće. Dobra šansa, ali i dobra intervencija Nikole Kneževića. Sada dosta prostora na drugoj strani, prilika za polukontru. Danić, Knežević ponovo, Knežević za Danića, šut levom nogom, ali mislim da je mogao i loptu da, što se kaže, prebaci na desnu nogu, na jaču nogu i da završi ovu akciju pogodkom, odnosno hat-trikom, a i na drugoj strani videli smo zaista neverovatan promašaj. Još jedan put je golman Štetić pokazao zaista sjajan kvalitet i još dokaz u prilog onoj Čedinoj konstataciji u prvom poluvremenu da su golmani zaista dobri na ovom turniru. Nećemo sada zaista u ovom drugom poluvremenu vidjeti ni malo onog nekog taktičkog nadmudrivanja. Prosto igrači
ekipe Žarko Zrenjanin ne mogu odnosno ne smeju da čekaju, nemaju aktivan rezultat, gube sa 3-0 i trudit će se zaista svim snagama da što pre postignu pogodak i na neki način unesu neizvesnost u ovaj susret. Evo, možda je sada to prilika Kajs Mehmedi u napadu, ali neverovatno, zaista neverovatno. Još jedan put nije ispoštovao svog saigrača na drugoj strani, drugi put u samo 60 sekundi nije hteo da doda loptu do svog saigrača, sigurno da bi postigli pogodak momci u belim majicama. Sjajan sada potez, međutim lopta odlazi preko gola. Već opasnost na drugoj strani. Ovo je, čini mi se, Todorović, ako se ne varam. Ipak mu je pobegla lopta i pripašće igračima Aluplasta koji greše. Ponovo Todorović ovde na desnoj strani. Ide 1-1, međutim, evo sada prilike. Ništa od svega toga. Ostao je napred Danić, hoće li lopta doći do njega? Ipak neće. Ipak neće. Čedo, evo ovih 5,5 minuta u drugom delu. Jurcaju, što bi se reklo, jedni i drugi. Nekako nema baš nekog posebnog kvaliteta u igri. Nema svakako, ali odlično čuvaju rezultat igrači Aluplasta. Ono što odlikuje njihovu igru je svakako odličan golman, zaista fantastičan Štetić, Vrančić koji zaista vidjeli smo ume sa loptom i iznimno je brz, Knežević koji se dobro postavlja u odbrani, naravno i ostali igrači, ali pomenuo bi svakako Solaća koji, ja mislim, da ne zna da igra, da kalkuliše i jednostavno ne zna da igra sa 50% snage, da se štedi, jednostavno igra koliko može, ali to što igra, ono što se kaže pun gas. Sada odličan potez Vrančića, ali pobegla mu je lopta. Ipak dobio je aplauze za svoj potez. Ostalo je 13 minuta utakmice između ekipe Žarko Zrenjanin i ekipe Aluplasta. Trenutno Aluplast vodi 4-0. Pogodke su postigli Danić 2 puta, jednom i je to bio Vrančić. Štetić mislim da je izvrnuo zglob. Ovo mu se često znalo dešavati na rukometu kada igramo u fudbalnom treningu za zagrevanje, dosta često do odskoka na nogu, ali poznajem ga jako dobro, staće on na go sigurno opet. Evo sada kraći prekid, ušao je doktor sa magičnim sprejem, ali Štetić kaže neka. Čuvaj to za neki drugi put. Tako je, pričuvaj za neki drugi put, ovaj put šteta časti. Nastavljen meč, Todorović protiv Danića. Biće golman, biće lopta, tako je, u rukama Štetića. Odličan prijem sada, da vidimo šta će ispasti od ovoga. Još jedan dobar lažnjak, Vučković sam, ali već je bio tamo u mrtvom uglu, nema ovdje ni reči o faulu. Klasično remplanje. Odbranili su opet Teo Vrančića, sada idu 2-1. Nije video loptu Danić, imao je samog Vučkovića tamo na drugoj strani, ali nije uspio čak ni da prihvati loptu, a kamoli da mu odigra ovaj pas. Bezbolno se ovo završilo po ekipu Žarka Zrenjanin. Korner, ide lopta na Vučkovića, dolazi do njega. Dribla, gubi loptu, pravi prekršaj, bit će ovo žuti karton. Tako je, žuti karton za Vučkovića na 12 minuta do kraja ovog meča. I ovo je treći prekršaj za ekipu Aluplasta.
Danas baš ništa ne polazi za rukom Žarko Zrenjanin, nekako sve tačni pasovi, dali su ih ona 2 rana gola, toliko demoralisala. Evo Štetić još jednom pokazuje da je povređen, može jako dobro da brani. A malo čas mu je, ako si ti rekao Bijelić, mislim da mu je Bijelić uklizao i verovatno mu je slomio par rebara, ali no dobro, Štetić je uspeo da odbrani i pored faula. Sada ćemo vidjeti zanimljiva situacija u ekipe Aluplasta. Na klupi su sada i Knežević i Ajduk koji su, pa tako kažem, ulivali tu sigurnost pre svega u odbrani. Sad će biti zanimljivo da se vidi hoće li svi pohrliti napred iz ekipe Aluplasta, iako imaju 4-0, a boga mi evo sada i 5. Mala majstorija Danića koji je postigao hat-trick, dakle treći pogodak mladog Danića i još 10 minuta do kraja susreta, ali ako se ništa bitnije ne promeni, onda sigurno možemo reći da je Danić igrač utakmice. Evo sada prilike, fauliran je jedan fudbaler iz ekipe Žarko Zrenjanin. Slobodan udarac će biti. Wow, šta je sada uradio golman ekipe Žarko Zrenjanin, pokušao očigledno da iznenadi momke iz Aluplasta. Knežević na drugoj strani do Vučkovića, pokušao je Maks onako iz prve, što se kaže. Dobar sada dupli pas Vučković Knežević i 6-0. 6-0 za ekipu Aluplasta. Nikola Knežević postiže pogodak za svoju ekipu. Još jedna prilika, Ajduk Knežević i 7-0 Čedo. Sve je rešeno, dakle još 9 minuta do kraja susreta. Tri pogotka za jako kratko vreme, možda 1 minut, i apsolutno pitanje pobednika u ovom susretu rešeno. Sada je malo falilo da Bijelić napuca svog golmana Štetića i da na taj način postigne počasni pogodak za ekipu Žarko Zrenjanin. Radaković faulirao Bijelića. Treći faul, Ajduk do Kneževića, povratna lopta do Vučkovića, Bijelić je sam na drugoj strani, video ga je Vučković, ali izblokiran. Ajduk dobar u odbrani, smiren i iznudio je korner. Još 8 minuta do kraja susreta. Bijelić šutira, izblokiran, ruku na srce, Traljevo je šutirao, ne bi ovdje bilo opasnosti. Sada prilika za ekipu Žarko Zrenjanin. Radaković šutira, ali Štetić brani. Još jedan put dobri odbrani igrači Aluplasta. Ajduk sjajan, prilika sada za polukontru, ali ništa. I još jedna u nizu loših rešenja kada su u pitanju fudbaleri iz ekipe Žarko Zrenjanin. Sada faul na golmanu Štetiću. Odmah je Štetić bacio rukom loptu napred, očigledno navikao da baca svojim krilima loptu u kontru, tako da nije mu zaista za zameriti.
Moram da kažem da je ovo pretposlednji dan što se tiče ove godine na turniru u malom fudbalu, a Čedo i pretposlednji meč koji ćemo mi raditi u ovoj godini. Dakle, spremi se za sutra poslednji susret u ovoj godini da ga onako ispratimo, što se kaže, kako dolikuje. Još jedna lepa prilika za fudbalere Aluplasta, ništa od svega toga. Ajduk sada napravio faul. Ajde, gde neće da biti još taj jedan prekršaj da ja jednom vidim u životu ove kaznene udarce. Ovo je pogodak. Danko Ajduk 8-0. Još Čedo da se Zoki upiše u strelce i našoj sreći neće biti kraja. Dakle, Knežević čini mi se 2 pogotka, Ajduk 1. I bilo bi lepo kada bi pored imena Zorana Rakića pisalo bar jedan pogodak. Zaista je bilo lepo, ali Zoki ne libi se ni da uđe. On je zadovoljan svojim današnjom rolom. Sedi na klupi, tapka loptu, a njegovi igrači pune mrežu do vrha ekipe Žarko Zrenjanin. Odličan Solać, sada prekršaj Vučkovića. Nije hteo, ali džaba što nije hteo. Evo kaznenog udarca, prvi put da vidim ja ovo. Sada ćemo vidjeti ko će šutirati. Izmena, evo Knežević izlazi, ulazi Zoran Rakić. Nadamo se da će Zoki postići pogodak. Sad da vidimo, Čedo, da li znaš ko je ovaj momak što izvodi kazneni udarac? Ne znam, ali ima razoran šut. No, ko Štetića, to ne vredi. Odbranio je kazneni udarac, bit će korner, a evo i Zoki na terenu. Korner za ekipu Žarko Zrenjanin. Šut sada desnom nogom onog momka koji je izveo onaj kazneni udarac. Isti rezultat, dakle, odbranio je golman Štetić. Prilika sada na drugoj strani, Ajduk, Solać, Vučković i dalje opasnost. 3 minuta 40 sekundi do kraja susreta. Još jedan put ponavljam, pitanje pobednika apsolutno rešeno. Ubedljiva prednost ekipe Aluplasta 8-0. U napadu momci u belim majicama, sjajna intervencija. Sjajno je Zoki intervenisao. Korner za ekipu Žarko Zrenjanin, nisu oni to dobro izveli, ali ništa ni na drugoj strani. Evo sada lopta napred, a Zoki je načinio faul. Vaši Geri Zokija, evo sportski pozdrav i izvinjenje. A Čedo, ti ćeš imati priliku da vidiš još jedan kazneni udarac. Da vidimo da li će ovaj put biti pogodak, da li će Štetić odbraniti. Pošto je Rajko ova lopta bila bliže, može da se šutne odatle da je bio faul ili može da se vrati tamo na sredinu. Šta će odabrati? Ipak vratit će loptu, ne odgovara mu ugao. Pa, ne znam, ja bih šutirao. Ne bi ja to vratio, ne. Ne bi ja to vratio. U pravu si, Čedo. Pravo u golmana Štetića i lak plen za čuvara mreže ekipe Aluplasta. Ne znam zašto je vratio, možda mu ne odgovara ugao, ali definitivno bilo je to puno bliže, mogao je sigurno mnogo više da postigne iz te situacije, ali odlučili su se igrači ekipe Žarko Zrenjanin za suprotno. Ajduk još jedan pokušaj, video je da je golman izašao, ali ipak ništa od pogotka. Evo sada nešto više prostora, mora lopta napred, bar da se postigne taj počasni pogodak, ipak ništa. I nisu uspeli ni iz ove situacije.
Ajduk pa Pejo Solać. Ništa. Još jedna šansa za eventualni počasni pogodak i konačno 8-1, samo da vidimo ko je strelac. Pavler Baber, kako god, neko je postigao pogodak. Eto, dakle, nismo uspeli da čujemo ko je strelac. Ali u svakom slučaju, počasni pogodak za ekipu Žarko Zrenjanin. Faulirao je Pejo Solać. Biće još jedan kazneni udarac, sada da vidimo. Mislim da sada neće vratiti loptu da im ovdje odgovara. I Čedo, mislim da bi ti ovo mogao da ovekovečiš jednom fotografijom. Evo, ne želim da izvedu ovaj prekid. Ko će sada izvesti ovaj faul? Ne, ipak sa istog mesta. Da vidimo, hoće li biti 8-2. Hoće, dobar šut, onako prizemno, Šteti se baci u tu stranu, ali lopta je prošla onako ispod njega, što bi se reklo, i drugi pogodak za ekipu Žarko Zrenjanin. 8-2, 30 sekundi do kraja. Solać, prilika za 9. pogodak, dobro se snašao, Danić šutira, ali pravo u golmana. Imali nade da se postigne još jedan pogodak na drugoj strani, ipak ne. Rakić šutira i pogodak! Kakav pogodak Zorana Rakića! Kakav pogodak Zorana Rakića, i sada je pokazao na onaj grb koji smo toliko spominjali na početku susreta. Obećao je Rakić svojom čuvenom spoljarom da postigne pogodak, ali ipak unutrašnji feuš za konačnih 9-2 za Aluplast protiv ekipe Žarko Zrenjanin. Vi ostanite uz 0.25 Infokanal.